Ćao. Evo novog videa i ovo je zapravo video koji ste vi tražili. Neko od vas mi je pisao da želi da napišem zapravo koje su to serije koje ja gledam, ali sam ja odlučio da ipak o tome snimim video, jer eto, nove ideje. Neću mnogo da dužim, pošto ima dosta serija, tako da ću odmah da krenem. Dakle, prva serija koju gledam jeste serija Two Broke Girls, ili, a verujem da bi kod nas to preveli kao dve siromašne devojke ili tako nešto. Mislim, bukvalno naziv jeste dve Schwartz devojke. Meni je jedna zaista od omiljenijih serija. Imala je do sad 4 sezone, obnovljena je za petu, koja kreće na jesen 2015. Dakle, radi se o dve devojke, jedna je bivša bogatašica, jedna je ceo život bila siromašna. Život je hteo da one zajedno rade u jednom restoranu gdje postaju prijateljici i odlučuju da pokrenu svoj biznis pravljenja cupcakesa. I tako, mislim, priča se razvija kroz sezone, svašta se tu nešto dešava, ima i drugih likova koji su, ja ne znam, meni su pretjerano smiješni. Njih dve zaista volim, tako da ko nije gledao, obavezno neka gleda, a ko jeste, ako je nešto propustio, neka pogleda, a ako nije, onda nek se raduje sledeće sezoni kao što je se ja raduje. Zatim serija Castle. Ta serija se kod nas emituje na kanalu Fox. Verujem da većina vas i zna nešto o toj seriji. Dakle, Richard Castle, pisac, koji je odlučio da za svoju inspiraciju uzme detektivku Kate Beckett, koju tumači Stana Katić, glumica našeg porekla, i on tako kreće da radi sa njom i sa njenim kolegama na raznim nekim slučajevima. I tako se priča razvija kroz 7 sezona. Sedma je upravo završena, mislim, upravo završena je pre nekoliko dana, a osma nas očekuje na jesen. Klasična jedna policijska drama komedija, može tako da se kaže. Meni zanimljiva, ja je baš volim, nekako mi je zanimljiv i taj odnos između Kate i Kasla, tako da ko nije gledao neka gleda, ko jeste zna o čemu pričam i zna koliko je serija zapravo zanimljiva. Zatim serija Criminal Minds, verujem da su mnogi od vas čuli za tu seriju, obzirom da se emitovala kod nas, nekada se emitovala na RTS-u, sad ali se emituje negde ne znam, mislim da ne. Završila je svoju 10. sezonu. Meni jako zanimljiva serija, mada neću nešto mnogo da dužim o njoj, neću mnogo da dužim o njoj, obzirom na to da sam planirao da snimim video za nju i za seriju Castle, tako da ću vam o njima nešto malo više pričati u nekom narednom videu. Zatim serija CSI Cyber, još jedna serija iz franšize CSI. Glavnu ulogu tumači Patricia Arquette, zbog koje sam i počeo da gledam seriju. Ako niste znali, ona je ove godine dobila Oscara. Dakle, meni jako zanimljiva serija, bavi se cyber kriminalom, jedna tema koja je vrlo aktualna u posljednjih nekoliko godina i koja će verovatno biti aktualna i u narednih ko zna koliko, obzirom na to kako se razvija tehnologija, tako da meni je zanimljiva. Prva sezona je krenula negde u martu i druga će, mislim, krenuti u jesen, na jesen, pardon, ali nisam siguran za to. Zatim serija Devious Maids, koja je trenutno na pauzi, ali kreće da se emituje od 1. juna. Treća sezona, dakle, kreće od 1. juna, njoj se rade, mislim, kod nas se emitovala na kanalu Fox Life i verujem da će Fox Life i uzeti i treću sezonu da prikazuje. Ne tvrdim, nisam siguran, ali pretpostavljam, obzirom su prikazali prethodne dve, ko je gledao zna o čemu se radi, ko nije, imamo eto tih koliko, 4-5 služavke s različitim nekim pričama, meni strašno zanimljiva serija, ali nešto više o tome ćemo
kada krene treća sezona, tada ću vam snimiti video da vam predstavim tu treću sezonu i da malo nešto pričamo više o toj seriji. Zatim serija Elementary, emituje se kod nas na kanalu, neću da lupam, napisat ću vam tu negde. Treća sezona je završena, obnovljena je za četvrtu, ja strašno volim tu seriju, već sam negde spomenuo, to je onako Sherlock Holmes i Watson na njujorški način. Glavnu ulogu tumače Johnny Lee Miller i Lucy Liu. Meni strašno zanimljivo, kažem, još jedna krimi, policijska drama, komedija, mislim nije komedija više, onako ima tih zabavnih momenta, ali onako više je drama. Ja strašno volim da je gledam, obzirom na to sam nešto navukao na te krimiće u poslednje vreme. Zatim serija koju verovatno svi već znate, Game of Thrones, peta sezona je u toku, pa verujem da dosta vas gleda tu seriju, tako i ja, mislim ja iskreno nisam nešto baš pretjerano oduševljen serijom, sad kao wow, super je, ne znam što sve ne, ali ok mi je serija, volim da je gledam, tako da eto to je to. Zatim serija Getting On, serija za koju verujem da mnogi od vas i nisu čuli, ona je imala dve sezone, treća i finalna sezona kreće u novembru 2015. Jedna medicinska drama, radi HBO, ne znam, meni je zanimljivo, ako želite ja mogu da snimim video o njoj, da vam nešto više predstavim, ali ne znam koliko će vas da se odluči da je gleda. Kaže, meni je zanimljivo, ja volim takve serije. Zatim serija Uvod o anatomiju, mislim nešto da pričam o tome. Homeland. Moram da priznam da četvrtu sezonu nisam onda još uvijek do kraja. Peta sezona bi, koliko ja znam, trebalo ove godine da počne se emituje. Ako grešim, ispravit ću se negde. Dakle, Homeland, i to je bilo kod nas na Foxu, Claire Danes fantastična, tako da ako niste gledali, pogledajte obavezno. Zatim serija Kako se izvući sa ubistvom, još jedna iz pera Shonda Rhimes, i ona se emitovala kod nas na istom kanalu na kom se emituje Elementary, ali to ćemo napisati ponovo. Dakle, prva sezona je završena, druga sezona kreće na jesen, ja se strašno radujem, pošto je ta serija fantastična, fantastični glumci, tako da, ko nije gledao obavezno, neka počne. Zatim serija iZombie, mene ova serija slatka, nisam gledao sve epizode, znam da je obnovljena za drugu sezonu, onako, kao fore, da neka devojka koja je onako doktorka sa super, odlazi na neku zabavu, i tu se koristi neka droga, nešto, i onda kao ona postane zombi. Od doktorke kreće da radi kao patolog u mrtvačnici, a najveći razlog tome je zato što jede mozgove ljudi, znam, zvuči odvratno, još odvratnije je to što ih jede sa ljutim sosom. Tako da eto. Ona, to je onako još jedna kao policijska drama na foru. Ona kreće da pomaže detektivu, jer kad pojede mozak, ona počinje da dobija vizije toga šta se desilo sa tim nekim koji je ubijen, i onda kao taj detektiv misli da ona neka vidovnjakinja, zapravo ne znam da je zombi. Jedina osoba koja zna da je zombi jeste njen kolega i drugi zombi koji je nju napravio zombijem. Mislim, mnogo onako, možda zvuči komplikovano, ali nije, prosta je serija, tako da ko voli, neki izvoli. Zatim serija Madam Secretary, još jedna od meni umiljenijih serija, prva sezona je završena, ja mislim, u martu, a možda ću da lupim možda i u aprilu, obnovljena je za drugu sezonu, što sam ja i očekivao, Thea Leoni je glavna glumica, glumi državnu sekretarku, suočava se sa različitim situacijama. Eto, ako volite takav tip serije, Bela kuća i tako to, onda je serija svakako moja preporuka. Zatim serija Major Crimes, za nju nisam siguran, mislim da se nije emitovala kod nas. Negdje mi je onako stalo podsvesti da jeste, ali mislim da nije.
obnovljen je za četvrtu sezonu, zapravo je spin-off serije The Closer, eto, policijska drama, nešto stariji cast glumaca, tako da, kažem, gledam je zato što sam se navukao nešto na te krimiće i tako te policijske serije, tako da, eto. Mistresses, serija koja se kod nas emitovala na Fox Life-u. Mislim da je Fox Life u pitanju, obnovljen je za treću sezonu, iskreno rečeno ne znam da ću je gledati, zato što glavni razlog zašto sam je gledao jeste Alyssa Milano, ali glumica Alyssa Milano, koju vjerojatno svi najbolje poznate kao Phoebe iz serije Čari, ona je napustila seriju, obzirom da je snimanje serije premešteno iz Los Angelesa u Vancouver, u Kanadi, tako da je ona odlučila da napusti seriju jer je žela da bude blizu svoje dece. I eto, mislim, ko voli, naravno, neka je gleda, ja iskreno mislim da je neću gledati. Ali, mislim, to ne znači da se to moje mišljenje neće promijeniti. Zatim serija Modern Family, Moderna porodica, jedna od najboljih serija ikada, serija koja ruši tabue i obnovljena je za sedmu sezonu, ja se jako radujem tome. Ako niste čuli, ba ste čuli za glumicu Sofiju Vergaru, pa eto, nek vam to bude razlog da je pogledate ako ništa drugo. Zatim serija Mom, glumi Ana Faris i lupit ću ime, napisat ću vam gore kako se zove druga glavna glumica. Mislim, jedna onako slatkasta serija za koju ja nisam iskreno mislio da će biti obnovljena posle prve sezone, ali ja to obnovljen je sad za treću. Zanimljivo, mislim, ona je majka, ima dvoje dece i živi sa svojom majkom, a njena majka je bila alkoholičar, ona je bila alkoholičar i onda tako tu život sa njima, šta se dešava, mislim, onako smiješa neke situacije. Zanimljivo, mislim, onako da se opusti mozak, ako ništa drugo. Zatim serija Nashville, serija koju sam ja, moram priznati, od nedavno počeo da gledam, obnovljena je za četvrtu sezonu. Zanimljiva country serija sa dosta country muzike, tako da ko voli taj tip neka gleda. To je nešto kao Empire, samo country muzika. Mislim, dobro, nije ni slično baš, ali taj fazon. Zatim serija Nurse Jackie, serija koja se završava ove godine. Isto jedna medicinska drama, imamo tu glavnu kao je tu sestru Jackie koja se iz sezone u sezonu drogirala i ove tako te razne neke situacije sa njom, sa njenom porodicom, kolegama. Ja sam je gledao zato što je medicinska drama, ja volim takve serije, tako da eto, sad je, kažem, sad će se završiti, sedma je sezona u toku i to je finalna. Zatim serija Once Upon a Time, nju možete gledati na kanalu Fox Life, obnovljena je za petu sezonu. Iskreno rečeno, ja sam gledao prve dve sezone, ne, prve tri, lažem, prve tri sezone su mi bile zanimljive. Onda mi ova četvrta nešto bila, razvlačila mi se nešto previše, ni onda nešto mi nije ni privlačilo toliko da je gledam. Šta znam, volim je, mislim, zanimljivo mi je kako, šta sve rade i kako rade, slagao sam vas, i treća sezona mi nešto nije bila zanimljiva do pola, pa mi onda od pola kao krenula, i onda mi je četvrta bila isto tako nešto malo, pa sam onda nešto to mnogo razvlačili, neku priču. Ne znam, iskreno rečeno, mislim, gledat ću ja to sigurno kad ne budem imao šta drugo da gledam, ali u suštini, lijepa jedna serica, mislim, ko voli taj tip, tako te bajke, fantazije i to, to je okej, okay. Kažem, super su oni odradili seriju i super je način na koji su uspjeli da bajke i likove spoje, ali prosto nekad previše razvlače, tako da mi to onako postane dosada. Zatim serija Orphan Black, Crno siroče, jedna, pa ne, to nije, ja ne znam, to nije fantastična serija, to je, ne postoji riječ da se opiše, zapravo ne toliko serija koliko glavna glumica Tatjana Maslany. Pisao sam recenziju za tu seriju pa ću ostaviti link dole.
mislim, ko ne gleda, odmah da počne da gleda. Ja ću vam, kažem, ostavite link dole, pročitajte o čemu se to radi. Trenutno se emituje treća sezona, obnovljena je za četvrtu, tako da, super. Zatim serija Pretty Little Liars, slatke male zlažljivice, tinejdžerska serija na koju sam ja navučen. Obnovljena je za, ona je obnovljena i za šestu i za sedmu sezonu. I petu. Ne. Peta je bila, a za šestu i sedmu obnovljena. Dakle, šesta sezona počinje sad u junu. Mislim, verovatno većina vas gledala, ali neću nešto sada dužim o njoj, pričat ćemo o njoj kad bude krenula šesta sezona, pa ću malo da vam pričam jeli, kakva je serija bila tokom ovih pet sezona i šta se dešava u šesti. Zatim serija Rizzoli and Dials, isto jedna policijska drama koju ja strašno volim. Strašno volim glavne glumice, Saša Aleksandar i... lupit ću ponovo ime, Saša Aleksandar sam zapamtio zato što je ona jedna glumica našeg porekla. Ona je, imamo Jane Rizzoli, Maura Isles, jedna je detektivka, jedna je medicinski patolog. I onda tako zajedno rešavaju slučaj. Mislim, meni je zanimljiva policijska drama, ali smiješna i zabavna i baš uživam u tome da je gledam. Ona je obnovljena za šestu sezonu, kreće isto sad u junu i pričat ćemo nešto više o tome kad krenem. Jedna je od najgledanijih kablovskih serija. Zatim Skandal. O Skandalu sam vam pričao u prethodnom videu. Tako da eto. Zatim, gledam serije Scorpion i Secrets and Lies. Scorpion, mislim, to su dve serije koje gledam, u fazonu sam da mi nisu nešto sad posebno, kao da sam navučen na njih, gledam ih kad nemam šta drugo da gledam. Eto, Scorpion je isto jedna na foru krimi neke drame, Secrets and Lies, to sam gledao nekoliko epizoda, inače ona je trebala da bude... miniserija, ali je obnovljena za drugu sezonu, bazirana je na istoimenoj seriji koja je snimana u Australiji. Kao eto, dešava se ubistvo malog dečaka kog pronalazi njegov komšija i na kraju njega optužuju da je kriv za to ubistvo, onda se tako priča razvija. Mislim da se, pa ja sigurno se sezona završila, ali ja nisam mogao do kraja kažem. Te dve serije su neke, jedne od onih koje gledam kad nemam šta da u drugo da gledam. Zatim serija Shameless, također bazirana na istoimenoj britanskoj seriji, porodica koja se bori sa svim nedaćama koje ih snalaze, a mnogo ih je. Završena je peta sezona, obnovljena je za šestu. Mogu da vam snim video nešto o njoj više da vam kažem, ali kažem, to je porodična tragedija, možete tako reći. Zatim serija Suits, ta serija se emitovala kod nas na B92 i ne znam kako su je preveli, ali znam da su je mnogo glupo preveli. Advokatska jedna serija, ja sam volio da je gledam, malo onako mi je bila bliska, sad više nije, ali naravno nastavit ću da je gledam. Ona isto sad treba da krene nešto u junu ili u julu, ne znam kako beše. Kažem, advokatska serija, pa ko vali takav tip, može da vidi čemu se radi. Zatim serija The Big Bang Theory, to već znate, kod nas se prevode kao Štreberi. Mislim, nekad imaju tako glupe prevode da to prosto, ne znam. Emitovala se kod nas na B92. Znate već, mislim, ko prate seriju zna da je obnovljena za 10 sezona, odnosno za 10 sezona, zna da je obnovljena, da će trajati do 10 sezona, odnosno da će imati 10 sezona. Zatim serija The Good Wife, nisam vam rekao za Skandal, se emituje kod nas, hvatio sam pre nekoliko dana na kanalu Universal, također The Good Wife se tu emituje, to je kablovski kanal, Skandal,
koliko sam ja uspio da pohvatam, to je negde druga sezona, oni emituju. Sad, da li se to reprizira ili šta je, ne znam, kaže, slučajno sam jedno jutro uhvatio, a The Good Wife takođe se emituje tu. The Good Wife je, odnosno, Dobra žena, glumi Julianna Margulies, Chris Knott, kog najbolje poznate kao zverku iz serije Sexy Grad. The Good Wife je isto jedna advokatska serija, ali pored tog advokatskog dela imamo i deo te žene, njen život porodični i poslovni i tako sve to se nešto isprepleteno. Ja strašno volim tu seriju da gledam, ona je obnovljena za 7. sezonu, tako da se baš radujem tome. Zatim serija Librarians, pardon. Ja sam tu seriju počeo da gledam zbog glavne glumice, nisam siguran kako se zove, ali znam da je glumila u seriji Pepper Dennis koja se emitovala kod nas pre nekoliko godina, tako da sam zbog toga i odlučio da je gledam. Obnovljena je za 2. sezonu, pretpostavljam da će krenuti negde, pa ne verujem da će na jesen, ali nešto novembar, decembar, tako nešto. Zatim serija The Mindy Project, serija koju o kojoj se pisalo u poslednje vreme, obzirom na to da je Fox odlučio da je ukine, međutim, na svu sreću, prešla na drugu televiziju, Hulu, i snimaće se 4. sezona od čak 26 epizoda. Tako da se tome baš radi. Zatim serija The Mysteries of Laura, ja sam tu seriju gledao dve ili tri epizode, nekako nisam uspio da je se vratim, ali sigurno ću se vratiti zato što obožavam glavnu glumicu Debru Messing, koja je svima vama poznata kao Grace iz serije Billy Grace. Ona u ovoj seriji tumači Loru, ili ti Lauru, kako već hoćete, detektivku. Znači, još jedna policijska drama, ali onako smiješno. Zatim serija The Royals. Mislim, ko je očekivao da ja, ko me zna, zna da sam ja morao ovu seriju da gledam. Emituje se na kanalu E!, mislim, ne emituje se kod nas, nego je E! Kanal radi. Kao izmišljena kraljevska porodica, moderna kraljevska porodica, svačega tu ima. Oni, inače, nisu dobili neke, Bog zna šta, dobre kritike, čak su ih opisivali kao najgoru seriju ikada, ali pretpostavljam da i to nešto mnogo ne zanima, obzirom da će se raditi 2. sezona. Dobro, radit će se zato što je već obnovljena i pre nego što je serija počela da se emituje, ali meni je onako zanimljivo, ja volim te, volim tu kraljevsku porodicu u britansku, tako da i ova izmišljena mi je draga. Zatim serija koju još nisam počela da gledam, novu sezonu, VIP, glumi, o Bože, sad mi je stao mozak, Julia Louis-Dreyfus, ja mislim. Možda sam i lupio ime, ali mislim da je ona. Glumila je u seriji Seinfeld, tako da je odatle znate. Glumi potpredsednicu SAD-a i tako svašta nešto se tu dešava. Isto, eto, ko voli taj tip serija političkih, onda može da gleda. Zanimljiva je, smiješna je i zanimljiva. Ona je krenula se emituje, 4. sezona je krenula se emituje 12. aprila. Zatim serija koju gledam, a za koju, odnosno sam gledao, za koju ne znam šta se još uvek dešava, to sam već spominjao, Web Therapy, Lisa Kudrow, koja je gledao moje prethodne videe, zna da sam pričao o njoj, ne znam šta će biti sa 5. sezonom. I to bi bilo to. Nije više. Eto, ispričao sam vam koje to serije gledam, napisat ću vam spisak dole, pošto, jeli, koliko traje ovaj video, pogubit ćete se. Svaku seriju koju sam vam rekao, stvarno preporučujem da je pogledate, možda vam se svidi, možda se navučete i voleo bih da mi dole u komentarima napišete da li vi gledate neku od ovih serija koje sam vam naveo. To bi bilo to, mi se vidimo uskoro. Ćao!